A taj stub je skroz upropašten, a? Pa da, vidim da je udaren ovde na gnječen, tako da najverovatnije će menjaju i stub, da. I to je to. Da. Evo gde je na gnječen. A tu je udar. Da, da. I on je udario i preleteo je. Da, pa uz njega. Znači, tamo otišao najviše i vidite da, kako se okrenuo. Da, pa evo gde je kombi gore padao. Pao je otprilike na ulicu pa su ga sklonili. Vide, a šta ovaj vide trak? Se gore tragove. Pa gore kombi bio, mislim da su ga oni posle pomerili dole. Pa čak tamo se vidi trak. Pa tamo, on, tamo je odleteo. Tamo je kombi pao, preko ovo pa tamo. Znači velika je brzina. Pa su ga vratili ovde. Da, da, pa su ga vratili. On je mogao da udari u ova kola, ovamo levo desno. Ma moglo je, to uveče se sakupljaju dečica ovde, sreća, da. Nedelja. Nisu bili. Ovaj, ili ne znam, da. Ili mraz je bio, da, da nisu bila deca. Dobro, hvala vam lepo. To je to. Hvala.